gore si, to? Desno, e tako dobro. Nitaš sekiru samo, a ja ću da pojem. Ajde. Tu. Samo da izvadimo. Ne, išao sam da se skinem, bilo mi što. Dobro, kako nam se sviđa ova situacija sa novom gazdaricom, a? Prva liga. Mene se sviđa, bolo mi svi rate, sve lepo. Dobro, da mi gazdarica Miki pati. Vidi, gazdaricu istetovirao Fića ovde. Odno. Vidi, odno, da. Ljubimo te. Gazda ženski, super i sunce odmah. Inače, kod onoga gazdu ne smo smeli da se ljuljamo. Kod onoga gazde nije smo smeli da se ljuljamo. I koliko je baksuzi vreme bilo loše. I vrijeme bilo loše, da. A danas je lijepo. A gledaj. Nemoj da mu se sada otvaraš, molim te, da te ne stavi za slup. Danas, i da ti lijepo priča za njega. Pa Ekreme, kako to radi? Moramo danas da se šlihtamo dok pročita sluge. Jel' moramo da smo se s njom, da se pravimo prijatelji, znaš? Aha. A poslije uvati. Da ju valimo. Moram da napomenem da se neki ljudi jako ističu. To su Era, Ša, Daniel Crnogorac, koji je najveće iznenađenje ovde na farmi, koji prvih par dana ništa nije radio, a sad je jedan od najvećih radnika. Takođe Miki i u kuhinji Saška, Zoka i Jovana stvarno su bez premca. Znači, to su osobe, ove koje sam nabrala, i muške i ženske, kojima ne treba čak ni reći, znaju kako se rade poslovi i znaju šta nam je cilj, a to je da što pre odradimo kako